A kada padne sneg, sa njim stižu i obaveze i odgovornosti oko čišćenja. Ukoliko se ne bacite na posao, to bi moglo da vam iz džepa, narodski rečeno, izbije i nekoliko hiljada dinara. E sad, ono što se građani ili ne znaju ili se prave da ne znaju, ko ima obavezu da čisti sneg i da li će dobiti kaznu ukoliko to ne uradi? Sad će Milica sa svojim sagovornikom da vam da vrlo precizne informacije. Milica, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro, Marijana, Filipe, vama još jednom. Lopata i ja smo pripremljene, ali nam ovog puta ne treba, s obzirom na to da se nalazimo ispred komunalne milicije, da će nam upravo odgovore na ta pitanja dati moj današnji sagovornik, gospodin Nenad Lakić. Gospodine Lakiću, dobro jutro. Hvala vam što govorite za jutro na prvo. Evo ovako, što preciznije informacije, ko je u obavezi da čisti sneg i kolike su kazne ukoliko to ne uradi? Još jedan dobro jutro vam i vašim gledalcima. Što se tiče čišćenja snega, pored njega bih pomenuo i opasnost koja u nekim ovakvim situacijama može da preti i od ledenica. Svako ko je vlasnik određenog objekta, korisnik tog objekta, da li tu obavlja neku preduzetničku delatnost, da li je u zakupu, dužan je da ispred svog objekta, u širini objekta, koliki je on, pa u dubini do 5 metara, ako imamo trotoar, recimo, koji je jako dugačak, da očisti sneg. Ukoliko su trotoari uži, to jest nemaju tu dubinu, onoliko koliko se prostire taj trotoar. Kad to pričam i objektima za koje spominjem, tu se odnosi i na fizička lica ispred svojih kuća, mislim i na oko tržnih centara, tržni centri i sve druge institucije. Komunalna milicija je tu da iskontroliše, najpre krećemo kad počinje da pada sneg na reonima pripadajućim, izlazimo po prijavama, dok pada sneg mi ljude upozoravamo da su dužni da to čiste. Onog momenta kad zapravo kad i prestane sneg, kad oni imaju vremena da taj te padavine i očiste, ukoliko smo već bili u kontroli, mi onda sankcionišemo. E, kazne su za nečišćenje snega za fizičko lice, ispred, na primjer, svoje privatne kuće, 5000 dinara. Za preduzetnika, recimo imamo pekaru preko puta nas, očišćenje tu sneg, da nije očišćen, za tog preduzetnika bi ovde bila kazna 25000 dinara, a za neko pravno lice, na primjer, firmu, prodavnicu, neke mešovite robe, nekih popularnih i poznatih na već trgovinskih marketa, bi bila kazna 50000 za pravno lice i odgovorno lice u tom pravnom licu bi bilo 5000 dinara. Kažem, za ledenice su kazne nešto veće, znači za pravno lice 100000 dinara, za preduzetnika 75, za fizičko lice je 10. Ono što bih hteo da napomenem je i to da najveći problem imamo gde su stambene zajednice. To je najviše objekata u gradu, su zapravo stambene zajednice i zgrade. I moram da kažem da odgovornost nije samo na komunalnoj miliciji koja će da kontroliše i da sprovodi izlazi po prijavama. Da svi treba da učestvujemo u čišćenju snega u svom domenu, ovako kako sam rekao, onoliko koliko nam pripada. Upravnici stambenih zajednica mogu na nivou opštine da zaduže so i pesak, mogu da zaduže trake s kojima će da obeleže ukoliko postoji mogućnost padanja ledenica i da određenim institucijama se obrate, kao što je Beokom servis, ukoliko nisu sami u stanju da skinu te ledenice. Postoje tri firme koje se bave tim poslom, mogu da dobiju njihove kontakte telefone i da ih angažuju da to iskinu. Znači, u suštini sve je moguće očistiti, samo je potrebno da se potrudimo, ali tako? Tako je, treba svi da učestvujemo u tome. Komunalna milica sa svojim kapacitetima može da izađe po prijavama skoro svim, zavisi koliko ih ima. Videli smo u prethodnom periodu da je bilo mnogo pada drveća i da je zelenilo izlazilo u punim kapacitetima, ali kažem, onoliko koliko treba, u svakom slučaju svi treba da učestvujemo u tome. Krajnja mera je kazna, samo ako mora. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i što ste govorili za jutro. Na prvo, eto, Filipe, Marijana, kao što sam već rekla, za sve one koji se do sada nisu upoznali sa ovim magičnim sredstvom, to je lopata i neophodno je da je koristite kako ne biste dobili kaznu u rasponu od 5 pa sve do nekih 55000 ukoliko ne očistite sneg ispred svoje prodavnice ili kuće. Toliko od mene za ovo uključenje. Hvala ti mnogo, Milice. Hvala.